Pozdrav za gledalce Radio Televizija Stara Pazova i za emisiju U ritmu Pazove. Šajkaču ni jeleče, pa ni kazano drakije u kome se šljiva peče. Ne bih dao svoje selo, ni šajkaču ni jeleče, pa ni kazano drakije u kome se šljiva peče. Šumadio, šumadio, ko bi tebe ostavio? Šumadio, rodni kraju moj. Šumadio, šumadio, ko bi tebe ostavio? Šumadio, rodni kraju moj.
si bila, gde si dan gubila? Gde si bila, gde si dan gubila? Uživali smo, poštovani gledalci, u lepim pesmama, uživali smo uz Nikolu Zekića i Srđana Bikića, harmonikaša. Nikola, dobro mi došao. Hvala i bolje vas našao, hvala vam na pozivu. Ovako izgleda kad se vas dvojica sastanete i onda, se nas dvojica do ranih jutarnjih sati. Jest, jest. Naravno, ako je još neki karirani stolnjak i koja rakice ili špricer, onda... A obožavateljke? Aha, na, bez toga ne ide nikak. To je sastavni deo nastupa. Pa dobro, sad. Ne bih o tome sad. Snimio si dve lepe nove pesme. U pitanju je Lažeš zlato i Tiho tamburica, koju ćemo u pozadini naše priče i čuti neku od pesama. Jeste, snimio sam ih protekle godine, prošle godine, znači 2013. Jedna je tamburaškog, starogradskog žanra, a druga je, da kažem, pop folk. Neki koji je moderniji, zastupljeniji i sad ovoj današnjim generacijama koje se, ajde da kažem, tako da nazovem, vrte po radiostanicama i na koje od 7 do 77. Dobro, ali si se dobro snašao. Gledalci, kada ukucaju Nikola Zekić, recimo na YouTube-u, mogu da vide od Sevdalinke, Zabavnjaka, Narodnjaka, znači sve ti... Jeste, Sevdah mi je u srcu i to me je naučilo u principu kako da pevam i postavilo mi svoj glas. Tako da je sve krenulo odatle, bukvalno od Sevdaha, koji dan danas ono je moj... Ajde da kažem neki vrh kad god. Dobro, ali čuli smo i neke lepe pesme po vašem izboru tu. Za svakoga po nešto. Jest. Od Beograda recimo, kako si se uopšte setio te pesme? Voliš da Beograde pevaš? Grade, jest. Beograde grade. To je baš starogradska pesma snimljena u naravno studiju Radio Beograda koji su snimali Milan Babić i mnogi drugi vrsni umetnici. Pa sad i ti. Pa dobro, ja još nisam snimio, ali nadam se da će uskoro trebati možda nešto da se snimi za arhivu Radio Beograda. Sve je krenulo iz Novog Sada, ali tako, iz emisije u kojoj si bio gost. Jeste, takmičarskog serijala iz naših sokaka. Da kažemo gledateljima kako je te stvari krenulo. Ti si radio, bio si u nekom restoranu nešto i onda si otišao na nagovor svojih na audiciju. Jeste, nagovor, ajde kažem, svog drugara i majke koji su bili za to da ja odem da pevam, jer ja sam kao uvek bio samo za harmoniku, pošto sam i harmonikaš, samo za harmoniku i harmoniku. Međutim, ono gde god se nađemo u društvu nekom, aj kao Zeka ti nešto otpevam, a rekao ne, nemojte me sad. Međutim, to su mama i društvo koje je znalo, ja nisam stvarno sebe vidio u tom nekom svetlu. Međutim, su me oni prijavili jednog dana i samo mi rekli tad i tad treba da odeš tamo i ja se vraćam iz kafane negde sam svirao. I ono kao razmišljam se da li da odem na audiciju ili ne, u studiju imam u Novom Sadu. I otišao sam negde, je bilo rano ujutru, oko 8-9 sati, ja sam inače došao negde oko 4-5, kako se to inače dolazi iz kafane. I otišao sam tamo, pa rekao među prvima da se prijavim i da odradim svoje i rekao idem da spavam. Međutim, prijavio sam se i naravno, tad sam otpevao, sećam se, Đul Zuleha, jedna sevdalinka jako isto koja, ne znam koja još, sem Safeta pevao, Safeta Isovića. I oni kad su čuli, oni su se onako, ajde da kažem, oduševili i onda sam, tako je, iz serijala u serijala sam bio uz pomoć gledalaca i glasanja prvi pobeđivao i naravno osvojio sam na kraju taj serijal iz naših sokaka. I potom radiš, pevaš. Gledali su imali prošle ili pretprošle godine da te vide i u Pazovi si ovdje bio? Jeste. U Pazovi sam ovdje bio sa Narodnim orkestrom pod upravom Vlade Panovića. Darovnica se zvala Darovnica. Emisija, jeste. Da.